Pravoslavna Nova godina dolazi večeras u ponoć. Proslavlja se sutra. Običaj u nekim krajevima je da domaćin spaljuje ostatke badnjaka, a domaćice mije se krofne u koje se stavlja novčić. Gledaocima koji večeras slave, želimo sreću. Danas je petak 13. poštovani gledaoci. Za muslimane najbolji dan u nedjelji u kome je sunce rođeno. U petak je stvoren Adem alejhi selam, uveden je u dženet i iz njega je izašao. Dobroveče. Ovo je Dnevnik, a ovo su najaktuelnije teme dana.